Da, drago mi je, mislim, između ostalo. Da, ovo je čuveni... Na jednu noć. Rodeo, rodeo, rodeo. Damo na jedno... A kak? Ovo je najbolji snimak. Šta je ovo? Ikada. Evo, brate, pažu na gospodina. Da, car. Vidi što mu daje, brat. Ovaj, što kukovima. Da. Baš je razgiban. Baš je razgiban. Ja ovo da uradim kod kiropraktičara, me vodim da me sasta vrate kukove. Da me vrate u... I diklopen i bromazepam. Da, bukvalo. Sponzor diklopen duo. Suština je u ovom kajšu koji je nisko i onda naglašava pokret. Tako da znači, vidiš kako ima fora. Pa pokažeš posle malo to da spustim da... kajš i da mu dam žiš. Da mu dam žiš. E, a kako bi ti nazvala te svoj ples? Koji je, mislim, to žanr? Je li to trbušni? Pa nije potpuno. Je li to Balkanija to moj, ples? To je moj ples. To je tvoj ples. To je Tein ples. A nema ništa slično? Pa ima slično, ne kažem da kod ne. Kod nas barem, nešto nisam vidio. Kod nas ne, kod nas ne. Ja sam dugo trenirala latinoameričke plesove. Tako da, a što se tiče orientalnih plesova, to sam više iz hobija. Latino sam se bavila baš profesionalno. Tako da sam ja pomešala ta dva i napravila neki svoj ples. Bravo.